jedino racionalnim, efikasnim radom, produktivnim radom, stalnom kontrolom troškova i inovativnošću, lansiranjem novih programa, novih ideja ćemo preživeti, jer ovu godinu treba preživeti zaista, omogućiti da svi ljudi rade. Kod nas u Simpu za sada radimo, imamo izvoze i ono što je svetlo na kraju tunela, svakako da se vraćaju investicije u hotelijerstvu i da već imamo ugovorenih poslova za par hotela u Hrvatskoj, Crnoj Gori i u Srbiji, tako da očekujemo da taj deo našeg posla u delu opremanja interijera hotela će doneti značajnije prihode i nadoknaditi neki pad koji imamo u smanjenoj ponudi za redovnim asortimanom. Nije lako boriti se u globalnoj ekonomskoj krizi sa 2000 zaposlenih. Izazovi su veliki, treba obezbediti zarade, repromaterijal, energente koji su enormno poskupeli, ističe Disić i dodaje da privredi mnogo pomaže izvanredna ideja koja je postala stvarnost, a to je Otvoreni Balkan koji omogućava slobodu kretanja ljudi, usluga, kapitala i zbližavanje ljudi. Smanjuju se troškovi, smanjuju se čekanje robe na granici, smanjuju se čekanje ljudi na granici, privrednici uspostavljaju bolje komunikacije, bolje odnose, upoznaju ta lokalna tržišta i na taj način se stvara jedan potpuno novi privredni ambijent gde bukvalno nema granica. I mi se iskreno u privredi nadamo da, kao što i tim Otvorenim Balkanom predviđeno, da ćemo već od 1. januara 2024. godine imati potpuno putovanje bez granica kao što je to unutar Evrope. Mi plodove toga već osjećamo. Evo, ja sam sa saradnicima u decembru mesecu boravio u Albaniju, za desetak dana ću ponovo ići tamo, gde smo naišli na jedan zaista izuzetno, pre svega prijateljski prijem i odnose, a zatim i na izuzetno konstruktivne, sadržajne, prave, ekonomske, profesionalne razgovore i očekujemo da zaista do kraja ove godine, a pogotovo u narednoj godini, imamo vrlo ozbiljne poslove u opremanja interijera hotela i u Albaniji, a svakako nadam se da ćemo nastaviti te poslove i ovde. To se najbolje vidi na granicama, gde se prolazi bez ikakvog zastoja. Mnogo znači onima koji putuju da obezbeđuju poslove. Benefiti su veliki, a to će se naročito videti naredne godine, kada uslede i radne dozvole, ističe Disić.